Pa da, to što ste rekli, odigrali smo veoma dobru utakmicu, ali odigrali. No, mislim da smo dali maksimum, mislim da smo dali 100% sebe u svakoj situaciji. Želili smo dobar rezultat, želili smo pođem, ali nažalost vidjeli smo, primili smo taj nečitan gol, pa onda drugi redni komentarisu. Tako da ostaje veliki žal, ostaje žal, ali moramo se otvijeniti u ligi, moramo se otvijeniti u ligi i da spremno dočekamo već sveću utakmicu. Kako je bilo na terenu, bilo na Alpenu, teško? Oni su dobra, brza ekipa. Da, vrijeme nas je spustao tako da su uslovi bili za igru super. Oni su veoma tehnički i tatički dobra ekipa. Iako nisu igrali puno utakmica ove sezone, pokazali su to je sklop Brazila, tako da žalac mislim da je suviše pričati o nekoj tehnici, taktici. Mi smo se izašli na teren da, ajde što se kaže, da probamo da igramo sa njima. Mislim da smo igrali koliko smo mogli dozvoli. Ostaje žal za tim nekim prilikama. Ali ništa, glava gore, idemo dalje, dali smo 100% sebe i Bože moj,